Ekipo, dobrodošli u novi video. Današnja tema je mesec transformacije. Prolazit ćemo kroz jednu Canva prezentaciju gdje ja pričam o tome kakve izazove smo napravili prijatelji i ja. To je prezentacija gdje možete da pratite svoj rad i napredak, fokus je na navikama, nazvao sam je pomoć prijatelja, vidjet ćete više u nastavku zašto, ali poenta je u tome da kroz mjesec dana prođemo i ispravimo neke navike, poboljšamo život i tako dalje. Pre nego što se bacimo na ovu temu, evo kako se počelo. Ja se razmišljam nešto mi je malo dosadno, nešto bi novo da probam, da uletim u neke nove ideje, izazove i smislim na tu neku ideju sa tim nekim challenge-ima za sebe. Razmišljam se, ja volim sve da radim u društvu, dosadno mi je sam, nije poenta sam da radim. Skupio ja prijatelje, pozvao ih, seli mi na piće, jednom momentu ja na Blicu otvaram prezentaciju, rekao ljudi slušajte, imam neku prezentaciju za vas. Naravno, oni gledaju France, šta je sad ovo, kako je sad ovo, mislim, nije da je neočekivano, ali malo iznenađenje. Sve u svemu, krenemo mi to, svi zajedno, pozovemo još neke ljude sa strane i počeli smo sa ovom prezentacijom. Tako da, ajde vidimo šta je ta prezentacija i kako ona izgleda. Pomoć prijatelja se zove. Ukratko samo, zašto se zove pomoć prijatelja, da preskočimo ovaj ceo uvod, to možete sami da pročitate. Uglavnom ovi challenge izazovi gdje vi radite ove vežbe, morate da uspete to, da ustanete tada i tada, sve se vrti oko vas. Sve ja, me, myself and I, što bi rekli. Ovdje je glavna ideja da radite s nekim u grupi, da vas je dvoje ili troje i da se redovno čujete. Da hrabrite drugu osobu, da znate šta želi da uspe, koji su njeni izazovi i ciljevi i da pomognete toj osobi da uspe. Znači, to je glavni challenge, da se okrenem bližnjemu, a ne samo da mislim na sebe. I kad bi svi tako radili, a verujem da radimo u grupama, evo sad je 9. dan od kada imamo ovaj challenge, na taj način se grade dobri odnosi, kroz dobre odnose se gradi dobro okruženje i onda u dobrom okruženju vi lakše menjate navike. Tako da ova ideja je da se pametno odigra ovaj izazov. Ja ću poslati, stavit ću link, vi možete da skinete ovu prezentaciju. Na Canvi možete da okupite vašu ekipicu, znači poenta je da isto ovako radite u grupicama i da radite na svom okruženju. Možda imate 10 prijatelja od 100 koji su vam onako interesantni, nije da ste nešto najbolji. Pozovite ih, rekao, ajde da probamo ovu prezentaciju, ajde ovaj challenge, mesec transformacije, ajmo zajedno da radimo, da pratimo jedni druge. Ajde da pokrenemo neku dobru energiju, neku dobru promjenu. Može biti jako korisno, super, da li ste u Vranju, Nišu, gde god, ja sam u Pančevu. Potpuno besplatno šaljem vam, radite. Jedino bih vas zamolio, ako probate, bacite neki komentar, zapratite me na Instagram, označite story, da se proširi jednostavno. Onda ja to repostujem, pa drugi repostuju, pa jedni druge tagujemo. Može biti super pokret. Eto, tu ima nekih vežbica kako da pronađete partnera, koje su pravila, tu piše, ovdje je glavna ideja, šta obuhvata izazov i tako dalje. Možete početne vežbe da uradite, a i ne morate, možete samo se preskoči, kako se zove, tu, znači, ova TED neka konferencija ideja, introspekcija, nije loše da se piše dnevnik, čisto malo da vidite u kom smjeru biste htjeli da sebe menjate. Jer još jedna jako dobra ideja je, ne radi se o tome šta vi dobijete u životu, novac i tako dalje, položaj, ne znam ja šta, radi se o tome šta postajemo. Ako ja izgradim svoj karakter, svoje srce, ako ja izgradim neke dobre veštine, to mi ne može niko oduzeti. To nosim svuda sa sobom. Ali pare, ugled, to sve kako dođe, tako i prođe. I ako nismo izgradili sebe, posle nekog posla, na primjer, nismo izgradili veštine, samo smo nešto isto radili, nismo učili, izgubili posao, šta dalje? Ništa. Nemam gde da idem dalje s tim veštinama, ne upotrebljiv sam s te strane. Tako da je jako bitno raditi na sebi. To je glavna ideja. Na sebi raditi, to je najbolja investicija. Sve u svemu ovdje, ako odete na kraj prezentacije, ja ga sad ovdje vrtim, tu je nedeljno praćenje navika. Poenta je da ovo pratite. Isfotokopirajte ovo, predlažem da isfotokopirate, da vam bude kod kreveta, pogotovo na kraju dana da pogledate i štiklirate šta ste sve uradili tokom dana. Refleksija, to je jako bitno. Čak i da 3 dana za redom, zamislite da 3 dana, meni se dešava, eto vikend nisam uspio u ovim challenge-ima, omanuo sam, ali zamislite 3 dana za redom ne uspevate u nečemu i vi sad pišete i već kao vam je da pišete i da pravite reviziju i refleksiju i da vidite da ništa ne ide. To isto pomaže dosta.
napišete, vidite, pa ništa se ne dešava. Ono kao nisam zapisao, nije ni bitno, kao niti razmišljam, ko da nisam ni uspeo. Ovako, kad vidite da niste uspeli, pa to zapišete, nisi uspeo, omano si tu, pokrene vas da radite, bar je to moje iskustvo. Tako da ovo isfotokopirate. Sad gore vi možete definišete 6, 7, nebitno koliko ovih termina, ja sam tu nešto za sebe stavio. Pomoć partneru bi trebalo staviti kao obavezno. I ovo je nešto opet što može svako da radi, nije ništa konkretno. Primjer, Instagram je ovo kačenje, YouTube snimanje, to je meni izazov da snimam, da radim. Ovo je deo mog izazova, što i sada pričam. Želeo bih da se ovo proširi i naravno vi mi tome možete pomoći ako želite. Bio bih vam jako zahvalan, ali to je deo mog izazova. Jako je specifično, to nije za drugi. Ali, na primjer, trening, verujem da svako treba da ima 3-4 treninga nedeljno, 4. Jutarnja rutina, bitno da bude, da se razbudimo, tako dalje, bez telefona. Ja sam to sve definisao ovim prethodnim delovima. Ako vidite, na primjer, ima fizički aspekt, tu sam stavio ja za sebe neku ideju. Ako bi fizička aktivnost mogla da staje u pilulu, bila bi najprepisivaniji, najefikasniji lek na svetu. Pa sam onda stavio izazov. 4 treninga nedeljno, svako jutro, lagane vežbe za razbuđivanje, prekidati dugo sedenje, onda šta mi je cilj, zašto treniram. Znači, ne treniram da bi obožavao svoje telo i tako dalje, nego da bi me telo služilo, da bi ja mogu da služim i budem odgovoran čovjek i sve druge obaveze radim na visokom nivou, na primjer. Da sa 65 plus godina mogu da se penjem na rtanje, znači da sam mobilan, da postoji kvalitet života i tako dalje. Duhovni aspekt je tu, na primjer, ideja da budem ponizan, da budemo ponizni, jer ponizna osoba govori ja ne znam dovoljno, ja treba da se menjam, ja treba da učim, ja mogu da uzem savjeti od drugih i tako dalje, dok ohola sve suprotno. Ohola osoba govori šta imam da se menjam, šta mene neko da uči. Nemam ja više šta da se razvijam. Ja sam pametan, ja sam jak, ja sam najbolji i tako dalje. Te osobe ne napreduju, te osobe nisu nigde. A zašto poniznost toliko bitna? Zašto Bog ceni poniznost? Zato što kao hrišćani, ako težimo Hristu i da želimo da budemo nalik njemu, on je ideal, on je nešto što ne možemo nikad doseći. Znači, mi celog života treba da budemo ponizni, da težimo njemu, da se menjamo. I zato osoba koja nije ponizna u hrišćanstvu, ona kao da je rekla, pa meni treba više Bog, ja sam Bog, šta ja imam da gledam Hrista, ja sam dosegao svoj maksimum. A opet tu je i bitan identitet, znači nije moj identitet da li sam uspao ovim izazovima ili nisam. Nije moja vrednost u tome koliko sam ja produktivan ovde ili efikasan jednostavno. I ovaj duhovni aspekt me tera da se zapitam zašto ja sve ovo radim. Koji je moj identitet? Znači, moj identitet je da sam ja pre svega Božje dete i da me Bog voli i prihvata tako kakav jesam. I to je razlika hrišćanstva i drugih religija. Dok drugim religijama ti treba da zaslužiš, zaradiš, pa sve što radiš, radiš u stezi, u strahu, zgrčenosti, da li će me Bog prihvatiti, voleti, da li će imati vrednost, tako dalje. Ne, ovde je u suštini Isus na krstu rekao završeno. Ja sam sve uradio za vas. Ja sam sišao vama. Ne trebate vi meni da dođete. Ja sam sišao vama. I ja sam za sve vam omogućio. Vi treba prihvatite i da sve što radite, radite rasterećeno, u ljubavi, u zahvalnosti. U Svetom pismu piše 365 puta ne boj se. Isus govori ne brinite se. Tako da to je poenta. Mnogo drugačija perspektiva hrišćanstva. Ona nas uči da već imamo od Boga sve dato. Samo treba da prihvatimo u veri. Možda ne vidimo da imamo sve, ali imamo. Bog nam je sve dao. U veri, zahvalnosti, ljubavi treba da nastavimo da živimo. I to je ovaj duhovni aspekt. Znači, čitanje Svetog pisma, odlazak u crkvu, molitva, post, rad na sebi, rad na svojim mislima, služenje u crkvi, nekih volonterski rad. Evo, na primjer, treba jednom mesečno. Mi ćemo se skupiti zajedno kao ekipa. Ićemo da volontiramo u nekom udruženju, konkretno u Zemunu sa beskućnicima. Tamo ćemo spremimo klopu, bit ćemo sa njima, družit ćemo se. I baš bih želeo da moji prijatelji iskuse kako je to volontirati i dati nekome nešto ko ti ne može ništa vratiti. Gde kad daješ potpuno iskreno i čisto, gde ne računaš, treba će toj osobi nešto, pa ću ja moći da je pitam, zato mu ja sad dajem da bi ja mogu posle tu osobu da pitam da meni nešto učini nazad. Mentalni aspekt, treba pročitamo jednu knjigu mesečno. To je poenta. A uz dodatak možda nešto se uči, neka veština. Poenta, se pročita neka knjiga. Knjige su dobre, čujemo neke tuđe misli, širimo horizont našeg pogleda na svet. Upoznajemo se sa idejama, sa drugim vizijama, poduhvatima, s ljudskom prirodom, Božjim stvaralaštvom i potencijalom koji postoji u ovom svetu i mislim da je jako korisno ulagati u mentalni aspekt sebe. Tu su navike, ja sam tu nešto definisao, jutarnja rutina, pomoć partneru, Instagram. Znači, ovo vi sebi definišete i onda samo stavite naslov, na primjer jutro,
i znate šta je za vas jutarnja rutina, ovdje kada imate nedeljno praćenje navika. Kad vama piše jutro, vi znate šta to zahteva, da ako ste uradili sve, štiktirate, napišete, uradio sam to nisam. Odradio sam hladan tuš i razgibavanja, ali sam odmah žurio na posao na e-mailove da pratim, nisam seo malo i zapisao dnevnik, zahvalio Bogu na svemu i na danu. Znači to vi sad sami možete da pišete. Zatim ovdje ima dodatno obrazovanje. Ovo su jako dobri linkovi, predlažem da ih sve pogledate. Naprimjer, It's not about what you get, but what you become. Jako dobar video, biznis ideja, vrhunski o tome kakav imati pristup životu i poslu. Jim Rohn, sjajan govornik, biznismen, motivator. Ali Abdal, vrhunski lik. Na YouTube-u tako ima dobre klipove za kako napraviti navike, voli produktivnost, voli da jako istražuje aplikacije. Predlažem da ga pogledate. I poenta je da komunicirate svi međusobno. Znači, možete napraviti neku grupu, na primjer, jer neko je dobar za trening. I neko će vam pomoći u treningu. Nekoj osobi se obraćate, ja ne znam šta da treniram. Hteo bi da treniram, hteo bi sve, ali ja ne znam šta da radim u teretani, one se prave, ne znam šta radim kad idem u park, da li da trčim 5-10 minuta, da li da se teglim, kako se teglim. Znači, napravite okruženje, vidite ko je za šta dobar i komunikacija. I za kraj meseca je bitno da se proslavi, da se skupite, da izađete na piće, klopu, napravite refleksiju meseca, podelite vaše tabele nedeljnog praćenja navika, imate zajedništvo i vidite šta dalje, kako dalje nastaviti, kako dalje ulagati. Možda se promene parovi unutar te ekipe. Ako vas je 10, bili su jedni parovi, 5 parova, pa izmenite parove. Ajde da probam sljedeći mesec s ovom osobom, da vidim kako će da se napreduje. Tu se bolje upoznate, tako da može biti sve to interesantna priča. Naravno, ovo je mesec dana, to nije dovoljno. Treba ovo raditi tokom cijele godine. Ovo nije kao neka dijeta gdje vi završite neku ishranu da se vratite na staro. Poenta je da ovo postane životni stil, da ovo bude način na koji živite svakodnevno i tako do kraja života. Mi u Pančevu imamo jedan pokret, jedno udruženje koje upravo radi tokom cijele godine, nadam se da će raditi još mnogim godinama koje slede. Mnogo veće od ovoga, mnogo šire, ima mnogo više aktivnosti, radionica, kampova i tako dalje. Ako želite da ispratite tu priču, da se upoznate sa time i vidite šta je to i Bože zdravlja, priključite se. Napravio sam novi klip gdje pričam samo o tome. Pogledajte ga, ispratite i vidimo se u tom klipu. I za kraj da samo ponovim, poenta ovog izazova je da ne radite sami, da budete u ekipi, da se okrenete bližnjemu. Jer kad se okrenemo bližnjemu i kada služimo, tu je mir, tu je svrha, tu je smisao. Samo da sebe pratimo, čak i da sve uspemo, opet čovjek osjeća da je prazan. I to je taj Božji princip, zakon ovog univerzuma koji nam je Bog dao i činio nas takvim da jednostavno ne možemo biti srećni ako smo sami. Treba ga poštovati, treba ga staviti u praksu, to je na primjer u ovom challenge duhovni aspekt, rad na tome. I to onda ima smisla, to onda život izobilja, može biti dobar, balansiran život. Hvala vam što ste me pratili. Ako ste izdržali do ovdje, svaka čast, samo jako, počnite, nema odustajanja i vidimo se u narodnom klipu. Ćao!